Ne, tamo do ogledala. Kako oplemenjuje interijer. Moj Elvis, da mi je još jedan ovakav, gde bi mi bio kraj. Kao da je živ. Gospodine Baks, Aleks Đorđević je stigao. Neka uđe. Slušaj, ima da uzmeš u paketu i Sandy. Ona ima svoju publiku. Njen imidž je osmišljen za ciljnu grupu ometeni u razvoju. To je jedna humana misija. Razmisli, čoveče bez srca. Bolje si naručio Madonu, ali od gume. Moj najdraži lovac na talente. Uvek se radujem kad te vidim. Dobro, pređi na stvar, Baks. Šta ne valje? Izvoli. Aleks, ti znaš da te ja volim kao rođenog sina. Ti si jedini u onoj tunjavoj kreaturi video budućeg Bruna X, ali pre 9 meseci. Za 9 meseci nisi uspeo da mi iščačkaš čak ni jednu guzaru koja bi pokrila troškove svog prvog i možda i jedinog singla. Izvini, molim te što tako sinko govorim, ali... Baks, teško mi je da protivrečim nekom kom je kao otac, jel? Ali zar milion prodatih ploča Bruna X nije dovoljan razlog da održi tu očinsku ljubav? Svi mi znamo da je Bruno X jedan jedini i da su mi svi ostali oko vrata. I čoveče, to se tako ne radi. Ja sam nekada imao ergelu. Dobro, dobro. Šta očekuješ od mene? Očekujem od tebe da se potrudiš. Osjećam da ovde iza nekog ugla čuči neki klinac koga bi ti trebao da otkriješ. Baks, previše gledaš američke filmove. Sve što ne probaš sa sovjetskim klasičnim filmom. Ne zajebaj, Aleks. Stvari ti izmiču. Danas sam razgovarao sa onim spigetijem, rediteljem Brunovog novog spota. Jer može to neko drugi da režira? Neko manje genijalan i manje alav na pare. Baks. Ne bi te više zadržavao, sinko moj. Opet glavobolje, je li dete? To je sve zbog onih tvojih tamova. U moje vreme devojke su svirale klavir, violinu, flautu i nikad nisu imale glavobolju. Imaš porudžbinu? Baksova fabrika snova.
sigurno nisi naručio Big Mac. Zar ne, Alice? Jesam. I dupli pomfrit. Što je ovo? Gdje je pomfrit? Čovječe, excuse me, ženo, gdje su krastavčići? A otkud vi znate da govorite srpski? Do you know da čuvaš tajnu? Priđi. Priđi. Rođen sam u Beogradu, u porodici Prislić. Ejtov avgust 1934. godine, kao 7. dete pod imenom Veselin. Veselin Prislić. Pa razume se da bi se teško probio kao Veselin. Kad bi ti ja pričao kako su mene koreni vukali, vuk ne vredi. Oni mi nisu dozvolili da narušim imidž idealnog Amerikanca. Neverovatno. Po super tajnom testamentu, my body je from Memphis dovežena u Beograd. Veselin je konačno stigao u otadžbinu, but ne može da počiva in peace. U miru, razumeš? Zašto? It's a long story. Sve je počelo jedne kišne, olujne noći, kada je... Oh, shit! Šta tražiš ovde? Izvinite, ja sam malo zalutala. Sikne bre! Ljudi, ako bi vam rekla da je pravo ime Elisa Prislja Veselin Prislić i da sam ga videla, mislim da sam videla njegovog duha, šta biste mi rekli? Rekao bih glavobolja. Tam. Rekla bih da si odlepila. Rekao bih da si otpuštena. Okej. Kao da ništa nisam rekla, a? Braćo i sestre, više nismo sami. I večeras je u naše leglo došao famozni, neverovatni Bruno XXXXX. Bruno X. O, ljubim te u tvoje cipele, kući broj 40. Došla neka pica švabica iz Ujedinjenih nacija da proučava na muškarce uticaj nepravednih sankcija. Prva liga obučena, maksimalno doćerana, odmah se vidi da se sa punom kupa svakog dana. Iako njemački poznajem tako reći grozno, startovac je bez kompleksa i odmah upoznao. Rekao sam joj šaci, ich bin Bruno X, nijedna meni dosad nije rekla niks. Spontana duhovitost pitah jel ti Hitler tetak za tebe i njega. Kako je sladak ovaj Bruno. Prava slatka mača viršlica. Možda unuk od onog maršala Tite, ja njoj odmah da ti nešto spreken šaci kom bliže, da osjetiš kako moral borbeni se diže. Priznaj da je tebi drago kada Bruno noćas probija embargo. Meni se ne dopadaju tipovi koji žene tako eksplicitno tretiraju kao objekt. Priznaj da je tebi drago kada Bruno noćas... Ja bih tako gadno volela da budem njegov objekat. Bruno probija embargo. Niks. Aj polako. X.
Primijetio sam da će strogo da se pridržava sankcija, pa sam brže bolje... Ej, Deni, ja sam užasno ozbiljna. Osjećam da sam buduća zvezda rock'n'rolla. Da bi Bruno mogao u tome da mi pomogne. Ali Đina, pa ti ne znaš da pevaš. Vidiš kako nemaš pojma o novim trendovima u muzici. Nije bitan glas, bitan je koncept. Bruno Dubist, Balkaniše Svajna. A tvoj koncept bi bio... Ovo. Kada Bruno noćas probija embargo. Priznaj da je tebi drago. Kada Bruno noćas probija embargo. Priznaj da je tebi drago. Kada Bruno noćas probija embargo. Priznaj da je tebi drago. Kada Bruno probija embargo. Aj mali, soliraj vam. Došla neka ptica švabica iz Ujedinjenih nacija da proučava na muškarce uticaj nepravednih sankcija. Prva liga obučena, maksimalno dotjerana, odmah se vidi da sa punom kupa svakog dana. Švabica je radi sankcija instalirala dasku na nju, ali je Bruno i dasku bio probiti u stanju. Iako je njen uvozni njemački šteker bio malo tjesan za Brunov domaći bleker deker. Priznaj da je tebi drago. Kada Bruno noćas probija embargo. Priznaj da je tebi drago. Kada Bruno noćas probija embargo. Priznaj da je tebi drago. Kada Bruno noćas probija embargo. Priznaj da je tebi drago. Kada Bruno noćas probija embargo. Priznaj da je tebi drago. Ej, Đina, stvarno nam nije fora. Obećali smo Toniju da ćemo sa njim igrati ono naše. Ako ti nećeš, idem i... Iskuliraj, molim te. Igrat ćemo. Ali sa pravim tipovima. Priznaj da je tebi drago. Bravo, imperatore svih podijuma, ože žitoni! Ej, eno ga onaj... Aleks Đorđević. Ma on je uvek u drugom planu. A i ne izgleda mi baš nešto. Pa ne bih baš rekla. A on se tebi kao više ne dopada, a? Pa i ne dopada mi se. Što ga ti ne mazneš? Zašto ja? Pa ako baš hoćeš neki pravi razlog, ti si ga prva videla večeras. Pa i nije ti neki razlog da spavaš sa nepoznatim muškarcem. Ma koliko on sladak bio. Ej, Deni, ponekad te stvarno mrzim što si tako ultra fin. Ma preteruješ. Ja samo generalno nisam u fazonu da muškarce doživljavam kao instrumentalizaciju svojih emocionalnih potreba. Opet si čitala knjige. Užas. Eno ga, ej, možda onaj Aleks uopšte nije takav bezvezik, mislim, možda je samo bio pod nekim lošim svetlom pa mi se učinilo da je u stvari loš frajer kao što u stvari jeste. Ej, hajde molim te da budemo fino vaspitane ribe i da dođemo i kažemo ćao Aleks, kako si? Ej, Đina, ja stvarno ne bih. Ej, Deni, molim te, budi partner. Molim. Jao, izvini, Đina, sredi se malo, molim. Da se sredim, jel? A šta ako neka devojčana sumnjive prošlosti bude brža od meni i zauzme Bruna? Ej, opet si se uzbudila. A, to da. Ajde sad onaj naš stari lek, znaš ono, počni da brojiš do 100. Može do 50, molim do te. 50. Okej. 1, 2, 3, 17, 18, Nemoj da varaš, sporije. Dobro. 31, 32.
Al. Hvala. Sine, heftaću ovu malu iz obesti. Daj, bre. Malo izgleda kao da je Hitler izvukao na joj-joj. Lutko, pojma nemaš, svaka ejakulacija, nova informacija. Nego daj da pričamo o poslu. Vidi, baš mora taj spageti. Spot ima da režira spageti ili niko drugi. Bruno, njegov honorar košta koliko sve ostalo. Šta te boli uvo, plaća baks? A ne plaća, mi treba da platimo, o tome si radi. Kako ne kapiraš, čoveče? Treba da platimo studio, montažu, tehniku, igračice, sve. Otkači one skupe, mršave balerine, stvarno su žešće isfolirane i krajnje nezainteresovane za penetraciju. Uzmi neke gotivne klinke i uštedio si brdo love. A? Šta kažeš? Bruno ima mozak. 49, 50. Idem. Ej, šta da mu kažem? Nemam pojma. Viš na primjer ove dve male. Znaš ko su? Koje dve? Ma ove dve nevaljalice. Mogli bi da ih angažujemo da igraju u spotu i da im ja pritom udarim jedno X. Ja. Ej, Deni, gleda me sa oba oka. Joj, kako me lepo gleda. Iškiću se. Ćao. Meni je ova crna, tebi je ova bez veze. Bruno, nismo rešili naš problem. Ćao, ja sam Bruno, ovo je Alex. On mi je smislio ono X. Hajdemo negde da psihoanaliziramo moje snove. Zdravo, Gina. Zdravo, Alex. Daj! Ovi snovi mora da su sasvim jednostavni. Tebi je ova crna, meni je ova bez veze. Ej, reci mi, a šta ti znači ono X? Ne brzaj, baby. Saznaćeš. Šta kažeš da malo navalimo na ritam? Da. Wow. Oho. Vojeri svih zemalja, ujedinite se! Mogli bismo da razmenimo neku jednostavniju rečenicu, ja stvarno nemam nikakve loše namere. To je rekao i Jack Trbosek, jednoj od svojih žrtva. Imaš čudan smisao za humor. Kladim se da ćeš se već sutra probuditi u krevetu neke užasno duhovite devojke. Nije isključeno, znaš, ništa lepše od dobre šale u zoni. Muškarci kao što si ti, pomalo mi liči na neslanu šalu. Izvini na iskrenost. Ništa, ništa. Okej, idem. Jeste li ikada videli krući ples od ovoga? Bilo mi je drago. Bar se tako kaže. Mislim da je i meni bilo drago.
Bogom Oman, Bruno Valovino, s Bogom Bruno Zminski care. Show what you got. Someone is always close to me, trying to run a life. Why don't you try to let me breathe? Leave me to decide. Ride it through the fire. Ride it through the fire. Yeah, yeah, yeah. Ride it through the fire. Ride it through the fire. Yeah, yeah, yeah. Someone is always close to me, trying to run a life. Why don't you try to let me breathe? Leave me to decide. Ride it through the fire. Ride it through the fire. Yeah, yeah, yeah. Ride it through the fire. Ride it through the fire. Očekujem od tebe da se potrudiš. Osjećam da ovde iza nekog ugla čuči neki klinac koga bi ti trebao da otkriješ. Znaš i sam da nam trebaju profesionalci. Spigeti će da napravi da izgledaju kao da jesu profesionalci. Kako si laik za te stvari, bre? Sve u režiji, lutko. Ride it through the fire. Ride it through the fire. Yeah, yeah, yeah. Ride it through the fire. Ride it through the fire. Yeah, yeah, yeah. Ride it through the fire. Ride it through the fire. Yeah, yeah, yeah. Ride it through the fire. Ride it through the fire. Dobro jutro. Onda si bukvalno nestala iz kluba, čitave noći sam tražio crvenu cipelicu. Da, pa si našao dve i to broj 42 i onda si se ludo proveo. Izvolite, čime mogu da vas poslužim? Naravno, ukoliko nemate nikakve loše namere. Okej. Posmatrao sam onu noć tebe i onog tvog prijatelja kako igrate. Pa sam došao da vam ponudim da igrate u novom Brunovom spotu. Ne bih žela da spavam sa tobom. Hvala na ponudi, ali Toni i ja nismo raspoloženi za tako nešto. Deni, to što ti se ja ne dopadam nije mnogo bitno za ovaj posao. Nudim tebi i onom tvom prijatelju. Toniju, drago mi je. Dakle, nudim tebi i Toniju šansu da pokažete svima da to što radite fenomenalno. Deni, pa vidiš da čovjek uopšte ne želi da spava sa tobom. Mislim, nije da ne želim. Ne želim. Želim samo da igrate u novom Brunovom spotu. Pod jednim uslovom. Deni, to smo već dogovorili. Ako samo piplaš moju drugaricu.
Žešći si naime. Ej, nije to. Nego? Sa nama mora i Đina da nastupi. Mi smo trio. Da, 3 musketara. Okej. Pa, pošto smo se sve dogovorili, ovo je adresa na koju treba da dođete na probu. Wow! Lovac na piletinu i mlade talente se opet spustio među obične smrtnike. Pa žao mi je, Šećeru, ja sam već otkrivena. Prijatelje, zauvek palim iz ove rupe. Bruno mi je ponudio da se preselim kod njega. Da je Bruno ostvario svako svoje blesavo obećanje, taj bi stan već ličio na ženski internat. Menadžerčiće, uljubneš me u D. Volim kad mi govoriš bezobrazne reči. Đina, uspjeli smo. Sami se zvali su nas da igramo u Brunovom spotu. Sutra već imamo probu. Šta kažeš, ha? Pa ne znam, Ej, to nam je velika šansa. ja sam svoju veliku šansu već iskoristila. Okej, navratit ću. A sad idem da dam otkaz. Through the darkness of your mind, through the pain of your heart, I bring you the light to heal you. I can make you fly, I can give you life, living in my love, bringing you the changes, bringing you the changes that you need, bringing you the changes, bringing you the changes that you need. I can make you see through the mystery, giving you the key, taking you with me, bringing you the changes, bringing you the changes that you need, bringing you the changes, bringing you the changes that you need, Through the darkness. Lenjevice! Spavaš tečno 11 sati, 27 minuta i 30 sekundi, 31, 32. Ti si? Jok ti si. Sa superstarom kao što sam ja, nema zezanja. Kako misliš ti da postaneš superstar, a? Kako misliš da postaneš slavna kada u prosjeku spavaš kao 6-mesečna baby? Ja sam samo ljudsko biće od krvi i mesa, ali mesa koje puca od zdravlja i snage. Visok 1,84 centa, težak 87 kila žive vage. Pijem samo riblje ulje da bi održavao formu, da bi svake noći mogao prebaciti normu. A koliko je puta normu prebacio Bruno, ni Albert Einstein ne bi izračunao. X. Bruno, pa gledaj čoveče u kameru, ti ne bi oko izvadio. Baby, ti ćeš noćas biti moja lađa, Argonaut bit će niko nego Bruno, prije no što mi nas... Ti plava Dundero. Treba li da ti uradim lobotomiju pa da ti teram na džojstik, ha? Moje sveto govedo, prvo ćete
večeras namiriti travom, primit ćeš me kao tanker torpedo. Kongres, Leslie! Stop! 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 Pauza 10 minuta! Alek! Alek! Srce, bio si apsolutno fabulozan. Hvala Bogu. Snimanje spotova je za mene najveće zezanje. Ja sam postao pevač samo zato da bih se umetnički izražavao kroz vizualne medije. Recite, da li je ovo neka duhovitost na moj račun, ha? Kojić moram da pristajem na ovog vola čije X u imenu označava količinu njegove moždane mase, ne znači da pristajem na igrača amaterem. Spaghetti, igrači su mnogo bolji nego u tom prethodnom spotu. A to što još uvijek nisu profesionalci. Pa jebem ti jesam ja ovdje neki reditelj! Ili koji moj da s tobom diskutujemo o tajnama sedme umetnosti. Zovi Baksa odmah. Odmah! Aleks, koje super zezanje ovo snimanje, a? Alo, mala, lumpetaraj svoju majicu u Anglu, a ne ovde. Deni, vrlo solidno, Deni. Zaslužuješ ti bolje, mala. Snimanja. Oduvek sam voleo snimanje. Obožavao snimanje. Pa iako mnogi kažu da su mi filmovi upropastili karijeru, Bruno je sasvim u pravu. Snimanje is the best zezanje. Treba da naučiš. Sa rediteljima strogo. To su ti obične, male, sitne, iskompleksirane drkađije. I u moje vreme reditelji su bili takvi. Male, iskompleksirane, drkađije. Pa, umeo sam ja da ih kontrolišem pomoću negativnih sila rock'n'rolla. Yeah! Gotova pauza. Idemo snimanje, ajde. Eto vidiš. Sad je sve u redu. Gdje je Lea? Hajdemo ti ja da se dogovorimo oko plasmana. Gdje je ona mala bubnjarica? Ajde, nađite odmah. Ti, mala ti. Sedi za bubnjeve. Hoćeš. Ajde, Bruno, te slikam za dozvolu za traktor. Menjamo koncepciju. No što? Krajnje sofisticirano, zar ne? Neverovatno. Kako je ovo uradilo? Ej, čoveč, abnormalno sam lijep. Kao da uopšte nije tvoj spot, Bruno. Pogledaj, ponovo ona krupna. Ej, provali me u ovom kadru. Koja antička ljepota. Najviše volim kada zora siće, da mi obožavateljke tipaju mišiće, šlagom javite me prvo
da bi nosom napisao Bruno. Jedna lada si papova mašina, ja šaltovi, sedam brzina i da predam digitan tempo, lepetam biti, ja sam. Prijatelj, ko je ovo đavo? Teško objasniti. Kreacija je proces koji podrazumeva mešanje svesnih i nesvesnih elemenata umetnikove psihe. Kod Dekirika, na primjer. A? Pošto su ovdje izgleda pobedili ovi nesvesni elementi. Bruno, ukrala ti je spot. Celog života radim s alkoholičarima i narkomanima. Dajte i meni da se ubodem u venu, da se smirim. A ti, Spigeti, najboši ga ljuto. Samo se smiri. Sad ću da ti pokažem šta je kreacija gnjidorediteljska. Koji si ti slepac, Alex? Bolje da izađemo, gadanje kad se razbesni. Slušaj, ima tu jedan kafić preko puta, moram nešto da ti objasnim. Ko je ovo dete? Zre, malo pre nisam vidio ovde negdje. Aleks! Aleks! Dobro, eto. I to smo obavili, a sada hoću da čujem priču do kraja. Priču do kraja. Takvi kao ti su najvredniji, to sam već rekao. Takvi kao ti se rađaju sa nečim što drugi ne posjeduju. To je kao neki nevidljivi beleg. Jedna čudesna stvar koja nema ime. Ta stvar ima svoje ime i prezime, zove se Otpušten si. Vidi, Baks. Slatka damo. Ako može stari dobri čika. Baks da ti ponudi 100.000 bombona uvijeni u zelene novčanice. Baks, možeš slobodno da zadržiš svoje kisele bombone. Deni je već potpisala. Ja? Za mene. Ja? Bravo, mlada damo, napravili ste pravi posao. Imam da vam ponudim specijalitet dana, salatu od morskih plodova. Marš! Aleks je moj najbolji menadžer. Mi sjajno sarađujemo, samo što on nešto kuburi stalno sa parama. Ali nadam se da ćemo mi dobro da sarađujemo i to vrlo tesno. Vrlo brzo, vrlo ozbiljno i sada čekaj da singl, jel tako? Pa demo ćeš ti da platiš. Jel ova mlada dama zna da peva? Deni, i ti znaš da pevaš, jel? U nedelju svadba mi je pjevati se. Mora? Ja dovodim Šumadinku, ljepšu nema Crna Gora. Baby, bit ću iskren, jedva čekam da ti skine mrak. Munja! U nedelju svadba mi je pjevati se. Aleks, te si legendo! Bruno, vidi, samo za ovu novu turneju sad. Nema šanse da ti voziš, ja opet da ti plaćam mehaničar. Samo se dogovorim. Ja ti ne mogu na turneju, ja se ženim. Ja se ženim! Dobro, jesi ti normalan? Da se izljubimo. Odlučio sam da mi budeš kum. Dobro, ti kakav kum, bre? Pa si normalan, bre? Pa, vidi, Faks već čeka materijal za novu ploču. Ti zadnje 2 nedelje nisi ni viđen blizu studija. To zbog ove ovdje. Aleks, smog. Ali ja hoću da se ženim. Zaljubio sam se ko Ašo. A studio, a ploča? Pa to ti jednostavno. Zaljubi se princ u cicu, zaljubi se cica u princa. Slušaj, Bruno, ti kažem, gledaj. Snimiš ploču. Napišeš ovako, gledaj nas. Gini od Bruna X. Zvuči cool, ko Joko i ono. Ko Joko i ono. Posle idemo na turneju, sviramo, dođemo u Beograd, veliki koncert, 50.000 ljudi, napraviš veliko venčanje, razumiješ? Koji haos, ovako biše torta velika, razumiješ, svadbena torta, izlaze princi, cica i pevaju zajedno. Kume, genije, idemo da kažemo Gini, okvasit će preslake na novoj makini. Ej, opet si ozbiljan. Ma, ovaj kreten ne shvata da ozbiljno dovodi svoju karijeru u pitanje. A i moju. Ma daj, imaš mene. Meeting me at 8 o'clock tonight, and I'm telling you, you won't be sorry.
A sad, po prvi put, na 18. mestu naše top liste u izdanju Karma Records, Red Ferrari i Danny. Prvo mesto na svim top listama za samo 7 dana. Ima li nekog u ovom gradu da nije kupio ploču? Ej, zamisli. Šta? Juče sam umesto ka studiju krenula na stari posao. Znaš, pomalo mi nedostaje taj osjećaj zaštićenosti. Misliš to što više nisi obična devojka iz Meka, to? Ponekad mi se čini da je jedina dobra stvar od svega ovoga to što mi kosa više ne miriše na krompiriće. Miriše na jagode. Sve se odigralo tako brzo. Nisam stigla ni da ti zahvalim. To ne zastareva, mislim. Hvala ti. Nisam morao da žmurim. Izvini, takva sam. Pa znaš i sam da nisam od onih devojaka koje pozivaju na piće. Mogla bi mi napraviš sandvič. Hej, Deni, umreću od gladi, mislim, ovo ljubljenje mi je strašno iscrpelo organizam. Ćao, vidimo se. Mnogi bi dali kilo života za 200 grama talenta moga. Al talenat nije mortadela, on na poklon dolazi od Boga. Ovo nije dobro. Ovo je teško sranje. Pa šta mislite, ko će ovo da sluša? Možda oni intelektualci? A da stopiramo posao? Mada dolazi obzir uopšte. Imam naručeni 100.000 ploča, zakazanu turneju, karte su u prodaji. Jedino kad bi ti, Bruno, to malo picnuo u studiju. A? Da bude onako malo mekše. Ovi refreni, pa znaš ti to bolje od mene? Šipu ga Torima. Ova ploča je remek delo. Otkad se, bre, ti buliđe razumeš u muzici. Dobro. Čika Bakse da pusti ovo remek delo ovako kako je, sa malo manje reklame. Spotove sami finansirate. Čekaj, Baks. Kako onda misliš da prodaš ploču? A kako ti, sinko, misliš da je prodaš? Baks. Imam neki čudan osjećaj da ovo sve radiš sa određenim ciljem. Opusti se, Aleks, rešenje je tu i stvar je vrlo prosto.
Ja pokrivam gubitke Brunove nove ploče, a ti meni za uzvrat daješ pola Deni. Da. Hoćeš gornju ili donju polovinu? Sinko, časovi bezbrižnog ćaskanja su avaj iza nas. Mališa će polomiti po prstić za svaki izgubljeni milion na novoj Brunovoj ploči. Čuješ, Mališa, dobar fazon. Biće mnogo gadno ako tata Baks na novoj Brunovoj ploči izgubi preko 20 prstića. Šta ćemo onda da lomimo i kršimo, Mališa? Uvek se nađe. Samba. Možda sam ja pomalo paranoičan, ali ne liči li sve ovo na pretnju? Potpiši sada, sinko moj. Kasnije sa gipsom na ruci bit će ti mnogo neudobnije. Čekaj. Baks. Zar ne misliš da se Deni nešto pita? Sinko, zašto to slatko dete da zamaraš našim dosadnim ugovorima? Sve je isto kao pre, samo što ćeš imati malo manje para. Uostalom, tata Baks će dobiti malo više prava da se meša u imidž Denine karijere, a ti znaš da ja imam prefiljan ukus. Dobro večer, crvi! Jeste li se umorili od vaših malih, besmislenih života? Jeste li se umorili od oranja? Bruno X je ovde da vam ulije veru u ljubav prema meni. Ja sam čovjek hrabar, pametan i lijep. Za mene je čuo i onaj gluvi. Prepoznaje me čak i slijep. Mrzim tu amorfnu, mediokritetsku masu koja misli da razume moju muziku. Uz to sam dobre građe. Moja biografija je najfantastičniji roman. Povrh svega sam ostao pošten, u izjavama umjeren i skroman. Mrzim koncerte, mrzim publiku. Mnogi bi dali kilo života za 200 grama talenta moga. Al talenat nije mortadela, on na poklon dolazi od Boga. Razglas je sranje, a svaki pipšo ima bolju rasvetu. Uopšte ne znamo što da nastavimo. Slušaj, Marvo, ja imam fantastične glasovne mogućnosti, ogroman raspon kristalne boje glasa, Montserrat Šaban Bandaranajke, za mene je dole ležeća amorfna masa. Bruno, zbaci ga napolje. Napolje, menadžerčiću. Dugo sam ovo čekao. Možda sreća što ne smijem da oštetim tvoje skupo lice. Da osjetiš što mi je ponos na licu, sagni se po nadahnuće, po prde što ubija ljubičicu. Ja imam fantastične glasovne mogućnosti, ogroman raspon kristalne boje glasa. Za mene je Šaban Bandaranajke, dole ležeća amorfna masa. Ja imam fantastične glasovne mogućnosti, ogroman raspon kristalne boje glasa. Montserrat Šaban Bandaranajke, za mene je amorfna masa. Crvi, daje vam svoje telo. Aleks, što da pevam na bis? Ćao, Aleks.
Slušaj, u pravom sam novinarskom okruženju, ne smem nos da promolim. A pošto sam užasno gladna, mislila sam da počnem da spremam. Večeru? Da li ja to dobro čujem, Deni? Zoveš me na večeru? Samo moram da te upozorim, užasna sam kuvarica. Ako kažeš ne, neću se naljutiti. Halo? Da li je to značilo da ili ne? Kako su dosadni ovi novinari. Aleks! Divno, hvala ti. Pa znaš da ne pijem. Okej, pošto ima razloga za slavlje, popit ću malo. Okej. Uđi ti, sad ću ja. Dobro. A sad bismo mogli da popričamo o ugovoru. O ugovoru? Ne razumem. Šta, hoćeš nešto da izmenim? Da, pročitaj poslednju tačku ugovora. Poslednju tačku. Član 47. U slučaju da Aleks Đorđević pokaže bilo kakav interes za Deni Marković koji bi izašao iz domena poslovnog, u zagradi muvanje, udvaranje, varenje i slično, kraj zagrade, Deni Marković ima sva moralna i materijalna prava da ovaj ugovor o zastupanju raskine jednostrano od trenutka bilo kakvog muvanja, udvaranja i slično. Da, to je taj član na kome si ti insistirao. Pocepaj ga. Molim? Pocepajte je ugovor. Dobro. Pa hajde sad. Hajde sada šta? Pa počne da mi se udvaraš. Okej. Idem ja. Mislim, sutra je taj važan sastanak. Hvala ti za divno veče. Ma ne. Stop, idemo ponovo. Zaboravili si tekst. Ja kažem, okej, idem ja, a ti kažeš, gde ćeš u ovu mračnu i hladnu noć? Zašto ne prespavaš ovde? Ne, ta scena je tek na kraju. Sve si pomešao čak i žan. Znaš, ja najviše volim... Melodrame. Da. Hvala ti za divno veče. Hvala tebi. Forever and ever.
Ej, izvinite, malo kasnim. Kasniš 20 minuta. Anđelo tako nešto sankcioniše amputacijom. Stavi ruku na stol! Primer broj 1, uticaj šoka na publiku. Bravo. A? Da. Aleks, da te upoznam, ovaj Anđelo Bučer, reditelj horor filmova. Imidž dizajner, teoretičar kulture mladih. Pisac stripovanog bestsellera Novih kulturnih poredak. Mi smo već počeli, znaš. Ja ukratko ti objasnim. Anđelo ima šokantni imidž za Deninu novu ploču. Garantuje neverovatan uspeh. Anđelo, izvoli! Šta vidimo na ovom posteru? Ovi su potpuno ludi. Vidimo užasnu, nesofisticiranu i predvidljivu spontanost, amorfno stanje slučajnog uspeha i ogroman poslovni rizik. Vidimo prošlost. A sada sagledajmo situaciju 2. Situacija 2 predstavlja srećnu budućnost. Deni kao kraljicu planete Gongo. Čoče, Deni, ti si izabrana da te slede. Gongo moda, Gongo klubovi, Gongo pravac u muzici. Mladi će te obožavati. Obožavat će svoju boginju koja u njihove živote unosi strah, nasilje i teror. Djevojčice, zar nije uzbudljivo? Ovo je suludo. Ja nisam kraljica Gongo, ja sam Deni i ne želim da držim bič u ruci. Ne pada mi na pamet da se rađam sa čovekom koji je ubio Elvisa Prislija. Ubio Elvisa Prislija? Deni, smiri se, molim te, šta priča? Ubio Elvisa Prislija. Slušaj, Deni, učinit ću šta mogu. Još uvijek imam pravo da utičem na celu stvar. A Deni, vidi, ajde da popustimo za sada, a? Da čujemo kakva je pesma, možda neka dobra stvar. Šta kažeš, a? Deni. Deni. Dobro. Ali da znaš da ovo čini samo zbog tebe. Srce si. Tako treba sa njima, kao folna finjaka, ovamo odlučno. Ima oni da znaju ko misli za njih, sinko. Jesi čuo Gongo genijalno smišljeno? Gongo Queen, Gongo Queen. Slušajte zemljani, šta ću reći sada, onda ću vam tajnu, čuvajte strogo. Upravo sam došla iz kristalnog grada, ja sam kraljica planete Gongo. Genijalno, kupljeno! Eto, čuli smo pesmu, šta sad kažeš? Ovo možeš svojim unucima da puštiš. Ali Dina, za mene je to prošlost. Ja sam našao dublji smisao svoje egzistencije. Ali ti si još uvek velika zvezda. Treba tako i da se ponašaš. Razgovarat ću ja sa Čika Baksom. Ajde.
drogom, upravo sam došla iz kristalnog grada. Ja sam kraljica planete Gongo. Čekaj, Baks, Stop! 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 Spigeti, jel ti gledaš nešto gore? Ova kokoš igra potpuno bez strasti. Krv! Jecaj! Znoj! To vam treba! Baks, ja jesam ljuti tezgaroš. Imam čajića creva. Ovo je suviše. To je planeta majmuna, ali majmun ne treba da bude u kadru. Spigeti! Šta misliš da te osposobim uz pomoć ove lepotice za savršenog prosjaka? Plakaće kad te vide na ulici! Ja sam samo alkos. Sa nešto malo ponosa. Vidimo se. Fino! A sad bi mogli malo i da radimo za promenu. Gongo kraljice, plaćena si za težak rad i za blistav osmeh. Mrdni dupe da ti keva ne bi išla po crnu konfekciju. Devojčice, izgledaš sjajno. Tvoj kader je sljedeći. Slušaj, Baks, ovo je žešće sranje, čitav ovaj Gongo koncept. Šta ako stvar ne uspe? Biće to Denin kraj. Dečko, vidim da si se zaljubio u naše klijente. Tata Baks mora malo da pogura stvar. Deni, ajde malo poigre se sa svojim drugaricama. Na scenu. Žao mi je, Baks, neću ti dozvoliti da ju propastiš. Ajde, umetnici, dogovorite se. Meni taksimetar šljaka. Deni, idemo odavde. Nisam se nadao da ću ovo morati. Odavde može da odšeta samo tvoja jedna polovina, druga je moja. Šta on tu priča? Prodao si mu. Praktično rečeno, tako je. Samo nismo mogli da se dogovorimo čija će biti tvoja gornja polovina, a čija donja. Znači, ipak si sve radio samo zbog para. Gde ću sada nađem novu Gongo kraljicu? Zašto da ne? I onako joj dugujem jedan singl. Ipak je koncept najvažniji. Će ovo trebati novoj Gongo kraljici. Ćao, Deni. Vidim, pobegla si. Elvis.
Živ si. Ima jedna bed stvar u vezi sa beženjem. Kada bežiš, bežiš sam. Ja sam bežao all my life i nobody nikad nije mogao da mi stigne. Šta pokušaš da mi kažeš? Bio sam najfaster, najbrži, razumeš? Svi su ostali daleko iza mene. Onda sam stao, osvrnuo se. Nije bilo nikog. Nobody. Hej. Svi su bili too much daleko da bih mogao da se vratim. Znaš, ja bih žela da stignem tamo. Ali da ostanem svoja, da budem Deni. Razumela si. Ali pre nego što kreniš u tu trku, želeo bih da ti pokažem something. Vidi, Dupegla, sad slikamo tvoj krupan plan i nemoj da mi brineš zakne, dobro su te zamalterisali. Tvoje je samo da pustiš glas i da zapevaš kako bi zabašurili plaubak, kapiraš? Pa kur moj, kapiraš, ali nema veze. Upravo sam došla iz kristalnog grada, ja sam kraljica planete Gondor. Stoj! Stani! Stani, bre! Ja sam se mrdnula u kadru. Ćale, jedino reditelj ima pravo da zaustavlja kadar. A znači ima i nogama, a? Usko jedna netalentovana, što mi nisi rekao da ne znaš da pevaš? Kapitalisto, ne razgovara se tako sa jednom poštenom umetnicom. O majko, abortiraj mu ga, Brata! jer za dvoje nema mjesta pokraj poker aparata. Bruno, vratio si se muzici. Nije loše. Samo je malo demode. Da probam ja još jedan put. Baks, imam hit za tebe. Bruno, tako mi je drago da si se ponovo vratio u umetnost. A šta ako se probudi? Neće. Pogledaj mu kapke. Pogledaj mu nos. Ne mrda. Baks sada sanja. Kroz san ćemo mu ući u predeo sećanja. Ali kako? Samo zatvori oči i zamisli Baksa. Skoncentriši se na njegovu fejs. San će te sam pozvati da uđeš u njega.
Upravo smo prošli granicu Baksovog sna. Ulazimo u predeo sećanja. Idemo u Old Srbiju. U Baksov zavičaj. Let's go! Pa ćemo onda da kršimo Mališa. Uvijek se nađe. Možda sam ja malo paranoičan, ali ne liči li sve ovo na pretnju? Ajde, potpiši sada jer kasnije sa gipsom na ruci bit će ti mnogo neudobnije. Kakva svinja. Maks, zar ne misliš da se ih Deni nešto pita? Vidi, ajde lepo da se nađemo ti i ja, pošto ja prvo porazgovaram malo sa Deni, a? Važi? Sad ti je sve jasno. Borio se za tebe, ali to sa Baksom ne ide tako lako. Nije to tako easy kako čovjek zamišlja. Još nešto. Mislim da se uopšte nije borio zbog love. A zašto mi ništa nije rekao? Šta ćeš? Ponosni Balkanac. Ja sam u životu često imao problema sa taj stupid ponos. Ajmo dalje. Svaki put kad bi mi prišao da me dodirneš, stiskala sam zube i govorila sebi: snimit ćeš ploču, poslaćeš nekom. Evo šta sam postala. To je bila Baksova druga žena. Hoćeš da vidiš nekoliko zanimljivih momenata sa prvom? Neka, hvala. Dobro, ponuđena kao počašćena, ajmo dalje. Šta to moje oči vide? Baksovo prvo seksualno iskustvo. Ajde Baksiću, a? Ajde Baksiću, ajde Baksiću. O, čoveče, koji smo tanko. Evo si sram te bilo. Čekaj, zašto mene? Pa nije moje prvo seksualno iskustvo. Ne tako. Some. Little Baksić. Baš je bio sladak. Dečko, mogu malo da pomazim ovčicu? Jedno maženje, 1 dinar. Ne, čoveče, ženo. Ne smeš to da duj. Oh my god. Sad si ušla u predeo Baksovih sećanja. You know. Sreća, da su sećanja daleko i tvoja pojava ne remeti sistem. You know? Let's go. Mama. Šta on tu traži? Uncle Bucks traži tajanstveni predmet koji je izgubio dok je bio little dete. Here smo! Definitely tu smo! A šta je tamo iza kuće? Iza kuće nema ničeg. Baksovu memori dopire samo do ove tačke ovde. Idi listen šta mu Keva priča.
To su magic reči. Čovječe, ženo, pamti ih. Jagnjem moje šareno, jagnjem vidi šta imamo, vidi šta imamo. Uzmi Little Trumpet, ovo što mali... Jagnje moje šareno. Meni to zvuči malo. Zvuči, ali malom dvogodišnjem baksu to ne zvuči blesavo. To su posljednje lepe reči koje mu je neko rekao pre 55 godina. Ali ne vrede ništa bez Little Trumpet. Slušaj. Ko zna koja nedelja za crveni Ferrari i Deni. Deni! Deni! Oh, Deni! Jao, bio sam siguran da se nisi uobrazila sad kad si zvezda i da ćeš kad tad doći da nas posetiš, da nas obiđeš. Pričekaj. Pogledaj. Nadam se da se ne ljutiš, a? Ne, lepo je. Izgledam tako srećno. Šta je, zašto si oborila nos, a? Da nije to opet zbog onih tvojih tam-tamova, a? Ne znam da li sam ti nekad pričao o tome. Kad sam ja bio mlad. Znam, devojke su svirale klavir i nisu nikad imale glavobolju. Da, i flautu. Šefe, htjela sam samo nešto da vas zamolim. Za tebe sve, Deni. Startuj. Mislila sam, ako bih ponovo mogla da dobijem svoj stari posao. Jao, odličan reklamni štos. Kako ste se toga setili? Kamere, gde su kamere? Dajte kamere. Nema kamera, sve sam napustila. U redu je, vidim da imate nove devojke. Deni! Pa izvini, Deni, molim te, jao, koja sam ja matora budala. Za tebe uvek ima mesto ovde, ej. Zaista? Pa naravno. Koji je ovo danas čudan dan. Dolazio jutros jedan fin, jedan mladi gospodin, moli da ga zaposlim. Kad sam mu rekao da su sva mesta popunjena, on je hteo da mi plati, ej, da mi plati da bi ga zaposlio. Ko da je neka droga u pitanju. Pa jedna vrsta droge jeste. Jeste, droga jednoga gore pokušava da bude koristan. Deni! Morao sam nekako da te vidim. Jagnje moje šareno. Šta? Slušaj, glupo je da ti bilo šta pričam, pomislit ćeš da sam luda. Zato skidaj tu kecenju i polazi za mnom. Čekaj, šta? To je toliko ludo da kad bi mi rekla šta je, ja bi odbio to da uradim. Još luđe. Još luđe? Još luđe. Gazda, brzo se vraćamo sa pauze.
Baks je najzad dobio pravu gongu kraljicu. A, došla masa kod čika Baksa. Ajde, Deni. Idi obuci kostim gongo, pevaćeš u trojku. Ajde. Znate da nikad neću pristati na tako nešto? Onda ćeš biti izgubljena zauvek za rock'n'roll. Ajde, razdoglavica jedna. Čika Baks, došla sam nešto da vam kažem. Ajde, imaš 10 sekundi, inače ću da te najurim odavde. Je li to ono? Jagnje moje šareno. Ipak je bio samo san. Deni, mnogo sam se ogrešio od tebe. Tu grešku moram da ispravim. Nudim ti ugovor na 2 godine i 2 albuma. 3 godine? 3 godine. Ja sam ekskluzivni Denin zastupnik, naravno. Naravno, Aleks. Sve vas volim. Sve vas volim. Sve. Sve vas volim. Sve vas volim. Svi ste vi moji. Baks, zahtevam aneks ugovora. Mađe, aneks. 2 aneksa. 2, 3. Deni, ako sanjaš, sad je krajnje vreme da se probudiš. Srčka mi stade.
Meni je čitav život prošao kao san, Deni. All my life. U stvari, s obzirom da sam se ja wake up tek posle smrti, ima tu istine. That is the problem u ovom poslu, Deni. U početku sanjaš samo lepe snove, sweet dreams, ovo ono. A onda svi ti lepi snovi postaju manje lepi, pa sve manje lepi i na kraju prosto poželiš da neko dođe, da te uhvati za ruku, da te probudi. Hoćeš mene da uhvatiš za ruku? Ne, Deni. Još nije vreme. Još nije vreme, Deni. Pevaj večeras iza mene, a? Ej. Imaš tremu? Znaš, i ti spadaš u lepe snove. Dobroveče, Beograde. Večeras niko ne može da nam zabrani da sanjamo u boji i poželimo da se nikad ne probudimo. Hvala ti, Vera, Aleks. Dobro si joj smislio ovaj pozdravni govor. Nisam joj ja ništa smislio, Baks. To nije potrebno. Moram na put, život je lud, ovo je noć za mene. Čekati dan je uzalud, ovde je stalo vreme. Ja više neću da znam da li ćeš ostati sam, nema šta da mi daš sem tuge. Ja više neću da znam da li ćeš ostati sam, nema šta da mi daš sem tuge. Zato nemoj biti lud, bolje da pođemo na put. Hajde ostavi sad sve i razvedri se. Daj mi malo nade, daj mi malo snage, daj mi malo nade, daj mi malo daj mi malo nade, daj mi malo snage, daj mi malo nade, daj mi malo daj. Napravili smo odličan posao, sine. Moram na put, hajde i ti, idemo dok je vreme. Ostali su već otišli, ja čekam samo tebe. Ja više neću da znam da li ćeš ostati sam, nema šta da mi daš sem tuge. Ja više neću da znam da li ćeš ostati sam, nema šta da mi daš sem tuge. I zato nemoj biti lud, bolje da pođemo na put. Hajde ostavi sad sve i razvedri se. Daj mi malo nade, daj mi malo snage, daj mi malo nade, daj mi malo daj mi malo nade, daj mi malo snage, daj mi malo nade, daj mi malo daj. Give me the bass, I put it in your face, 'cause I'm the ace and you can only chase me, but you can never catch me for I'm clever. You can discover I'm the best rapper there is, and I can tease you, but I will please you 100 degrees
decilat. Daj mi malo nade, daj mi malo snage, daj mi malo nade, daj mi malo, daj mi malo nade, daj mi malo snage, daj mi malo nade, daj mi malo, daj mi malo nade. Decid, dug prema mojoj pravoj otadžbini konačno je ispunjen. Jedna moja zemljakinja krenuće mojim stopama ka svetskoj slavi. A ja ću konačno naći spokoja for my soul. Stej mi u zdravlje. Može, Bože! Meeting me at 8 o'clock tonight, and I'm telling you, you won't be sorry. Nothing's better than the sight of you driving up in your Ferrari. You can tell me that you love me, or never say a word, I just don't care. It's alright, 'cause what I like when we're in your Ferrari, people stare. Big deal, you and me, no romance, you got no fantasy. So what's the reason that we are together? In your wheels. Your car, your red Ferrari knocks me out, it knocks me out. Your car, that's what our love is all about, it knocks me out. Step on it, baby, your red Ferrari turns me on. It's time for you to show it your machine. I'm coming out, just hold it steady. So big, so sharp, so ready, looks so mean. Getting on the move, you know I'm ready now. You can tell me that you love me, or never say a word, I just don't care. It's alright, 'cause what I like when we're in your Ferrari, people stare. Big deal, you and me, no romance, you got no